Я себе доживлям као доста збуњено дете. Али може то нисам била, немам појма, може нисам тако деловала на друге. Јер један пут сам видела себе са 6 година, како свирам неки Бахов менует и потпуно сам била фрапирана својом одлучношћу. Имала сам ту желју за бином. To je ono što isto mi je dosta svojstveno još uvek i što me nekako uvek fasciniralo, podijom. Jesi se ovde rodila, Nataša? Jesi ovo tvoja rodna kuća u stvari? Da, sve je potpuno isto kao što je bilo. Jedino što ovde nije bilo stvari nekih tako, to je bilo samo prolaz. Ali eto i mi smo sad ovde u prolazu i ima neku simboliku svoju što sedim ovde. Ja sam jako volela baš ovo mesto i baš ovo stepenište. Sve ove figure od ovoga metala, ovog kovanog, tako su mi nekako važne. To mi je nekako bilo strašno važno obeležje kuće ove. Mi smo se onda i selili, moji roditelji i ja iz kuće, ali moja baka je ostala ovde i ja sam ovde išla u školu i oni su mene svakog dana dovodili ovde. Ja sam zapravo do uveče uvek bila ovde. Moji roditelji su radili, oni nisu muzičari i tako. Tako da je nekako stvarno celo moje detinjstvo, dokle nisam otišla u Beč, vezano za ovaj prostor. Ti za klavirom? Otkud ti za klavirom? Pojma nemam kako. Se sećaš uopšte? Ja sam se rodila tu nekako za tim klavirom. Moja tetka je pijaniskinja bila i tako da je to nešto normalno bilo i teče, svirao čelo. Moji roditelji totalno nisu muzičari baš onako. Moja mama čak nema, ja mislim nema ni dobar sluh. Ja ne znam odakle je meni apsolutan sluh. Kako si živjela ti kao mala devojčica? Znači, te terao neko da vežbaš? Bilo uopšte neke pritiska? Kako si ti izdržavala te sate vežbanja? Kako to izgleda? Ja sam bila jako poslušno dete. I videla sam verovatno da to ima uspeha. I da se to ljudima dopada. I onda je to dalo meni neku želju da to radim. Baka volala da vi svirate? Jeste, mada nije volila kad bi preterivali, tako da je meni često govorila da prestanem da vežbam, da izađem malo na vazduh. Jer ona je stalno radila u bašti i baka je volila da šije, imala je Singer mašinu i puno je šila. To su one tvoje haljinice, sa prvih mesta. Sve one moje haljine sa riščićima. Kako su bile, jesi ih volila? Pojma, nemam da li sam ih volila. Sjećam se da nisam volela jednu stvar, a to je da u školi su sva deca morala tada u to vreme da nose kecelje. Ja mislim da to kod nas više ne postoje, ili tako?
Moja kecelj je šila moja baka. Znam. Da, i onda je moja kecelj nekako bila drugačija nego one kecelje od druge dece. Recimo, to je jedino što nisam volila. Inače, one haljine što mi je šila, naravno, sve su bile nekako bele, beličaste, rozikaste i tako, kao neko staro vreme, pastelnih boja. To je bilo stvarno lepo, ali tada kad sam bila u školi, znači, htela sam da budem kao sva druga deca. Da li si se ti osjećala kao da odudaraš od druge djece? Da. Mnogo ili malo? Mnogo. Ti si igrala sa klavirom najviše, više nego možda s drugaricama iz škole ili iz ulice. Nisi imala ono uobičajeno detinjstvo koje su imala druga deca sa mnogo socijalnih kontakata. Da li te to na kraju odredilo? Ili... Sigurno da je to recimo možda neki manjak bio. Da, sigurno sam manje imala tih nekih socijalnih kontakata u to vreme. Osjećala sam se malo kao neko ko je drugačiji jednostavno i ko je tako izvan toga, ko je bez doba. Odma neka ljubav za vežbanje. Ja moram da priznam da vežbanje nije uvek zanimljiva stvar ili pogotovo jednom malom detetu. Znači, ponekad jednostavno mora da bude jedna stvar odluke. Kad si znači, tu odluku donela? Ta neka odluka je postojala u meni. A donela sam negde sa 10-11 godina ovako svesno. Znači, hoću da to bude moj put. To je bilo kad sam počela da radim sa profesorom Waldmanom. Znači, on mi je dao stvarno taj neki fanatizam prema instrumentu. Činjenica ranog talenta koji je bio kanalisan profesionalno uticala na tvoju budućnost i na tvoj život? Pa, jednostavno, ona je formirala moj život. Znači, muzika jeste moj život. Ali ona je postala kao... moja privatnost. Znači, kad me neko pita šta radite u neko privatno vreme, kakav je vaš privatan život, koji je moj privatan život, ja... Muzika je moj privatan život, znači to je moja privatnost, najintimnija privatnost.
Mogu da kažem, prodala sam dušu đavolu. Ali đavo obično ništa lepo se tu ne asocira kad se kaže đavo, ali tom nekom dobrom đavolu za onu muzika. Vraćaš nekad u to svoje detinjstvo da promišljaš zašto je bilo ovako, ne onako? Ne vraćam se. Ne znam zašto se ne vraćam. Možda podsvest tu nešto radi i možda bi to Freud bolje objasnio zašto se ja ne vraćam, ali ne vraćam se. Živim dosta u sadašnjosti. Čak ne toliko ni u budućnosti. To je bilo jedno drugo vreme. Nema svrhe da se vraćam. Evo, danas sam se naravno vratila u tu prošlost, tu sa tobom. Ali nema svrhe vraćati se u prošlost jer mi živimo u jednom potpuno drugom vremenu sada. Znači, Znači, to je ista ta Nataša, ista ta nepromenljiva duša koja je bila i kada si bila mala devojčica, zar ona nije ostala tu negdje sada? Ona je ostala i ona ostaje u meni, ona je u meni, ali ona živi sad sadašnjim životom. Koji je sličan? Ili ne? Ne. Znači to je znači ta kuća tvog detinjstva. To je kuća mog detinjstva, a sve ostvari isto. Ostalo samo su neki novi klinci. Ovdje smo zato što si ti tu bila, ta mala Nataša koja je bila ono što se, ajde, odrasli to zovu Wunderkind. Kako ti s tim imenom? Ja ne volim to ime. Jesi bila svesna kad si bila mala? Ili to neko zvao? Da, ali to me nerviralo uvijek. Jel si znala što znači to? A znala sam nešto tako. Kako? Nešto malo naduvano tako uvijek. Nisam to volila nikad. Jesi se stidela? Molim? Da, bilo mi malo blam. A ko je upotrebljavao, profesor ili roditelj ili ko? Pa tako, ili u novinama neka kritika, nešto. Wunderkind ili na televiziji, pa onda kad ja dođem u školu, onda mi se malo smeju. Deca, kad ne znam, sjećam se nedeljno popodne, pa sam jedan put bila, nešto sam svirala, pa sutra došla u školu, oni svi su krenuli da me zovu, umjesto Paganini, Pađovini.
I tako. Ali čekaj, ovdje u ovoj kući tu su bile neke kokoškice, neke mačke, neki kučići, nešto, a deca iz škole? Bilo je, naravno, dolazile su i deca iz škole, ali uglavnom, znači Alisa, moja sestra od tetke i ja smo se igrale ovdje, baka je tušila, na onom prozoru, na Singer mašini. Singer je nastara, da, tamo još. I nekako je nas imala pod kontrolom. Rekla je da nema šta da deca traže na ulici, deca ima da budu u vidu krugu. Kako se sad osjećaš kad si došla ovdje? Posle, koliko nisi bila ovdje? Dugo? Nisam bila dugo od kada... Zapravo, 10 godina? Da, 10 godina ima kako je ta kuća prodata. Kako su emocije? Pa izmešane, pre svega ovde, veoma mi je neobično da ovde sad postoji jedan soliter, ovde isto bila jedna jako lepa kuća, porodica koju smo isto poznavali i tako. Malo su izmešane emocije, ali... Nije li ti žao zbog toga što se promenilo? Sigurno da mi je žao, ali život ide dalje i kao što si i ti malo pre rekla, jedna vrata se zatvaraju, druga se otvaraju. To mi se jako dopalo. Mora tako. Promenu prostora, ona simbolizuje promenu u tvom životu, promenu u životu svakog talentovanog deteta, kada više nije dete kome se svi dive, nego postaje odrasla osoba od koje su očekivanja velika. To se tebi također dogodilo, kao i svima. Kada? Da, dogodilo mi se, pa ja mislim, odlaskom u Beč. Taj trenutak odlaska u beli svet, bez znanja nemačkog jezika, jednostavno onako padanje u vodu, baš onako. I naravno prelazak, jedan kulturološki šok pre svega. I naravno morala sam da stvarno naučim da budem jako samostalna. Kako to muzičar uči da bude samostalan sa 14 godina? Samostalan i u radu, ne samo u životu. Nećeš verovati, mene i tamo pratila moja baka. Dobro. Tako da ja nisam išla sama. To je ona ista baka koja je... Ista ta baka. Koja nije dala da vežbaš baš mnogo. Koja mi nije dala da vežbam baš mnogo i čak mi u Beču nastavila da, da mi ne da da vežbam toliko. Ali me kontrolisala jako. Šta? Znači sve moralo da bude pod kontrolom. Ovako neka moja kretanja. Kako trajala ta kontrola, Nataša? 3 godine. Znači do 17. godine je bila baka sa mnom. Šta te je vuklo napred? Htjela sam da budem najbolja. I onda sam ja i bila toliko zauzeta time da jednostavno nisam osjećala stvarno tu šupljinu sa mnogih strana koje bi možda dan danas osjetila. Jer to je bilo stvarno velika, u stvari, usamljenost. Ali ja to nisam bila toga svjesna uopšte. Shvatila sam da sam bila usamljena u tome što drugi studenti naravno nisu tako bili revnosni. Malo su se svi smijali na to što je Bodura Skoda tražio svaki put da mu se donese nova stvar na pamet. Ja sam to stvarno bukvalno shvatila. Stvarno sam to tako radila. Znači, ponekad čovjek kad je mlad ne zna koliko je nešto stvari zahtevno. Kako je korak koji pravi, nije baš tako lak. Nataša Veljković. Au nom de l'association Clara Askill, j'ai le très grand plaisir de vous remettre le prix Clara Askill 1985. Et je forme des vœux pour que cette distinction qui rappelle le souvenir de l'incomparable pianiste qui a donné son nom à notre concours illumine le début de votre carrière.
se osjećala kao da si osvojila ceo svet kad si dobila tu prvu nagradu na takmičenju Clara Haskell? Da, tada sam se jako osjećala onako na krilima i to je bilo jedan ovako veliki, veliki trenutak za mene. Ali naravno, ja nisam imala zapravo neku podršku stvarno. Jer takmičenje, znači svako to takmičenje se ponavlja par godina i dolazi novo takmičenje, nov pobednik. Moji roditelji su tu u Beogradu bili, znači mene na neki način nije stvarno neko gurno u tu karijeru. Možda je tog trenutka trebao mi neko ko bi mi rekao, aha, tog menadžera treba da uzmeš. Ja smatram da nisam dovoljno iskoristila prednosti tog jednog velikog takmičenja Clara Haskell. Nije mi žao za to, jer sam neke stvari ne bi sad imala da sam možda tada neku veliku karijeru krenula. Da li je to večna priča, Wunderkind, koji zapravo je objekat? I društvo voli, svi vole kada malo dete nešto lepo ume da uradi, svi uživaju u tome. A onda kada dođe trenutak da raste i da odrasta i da mu treba nešto uzvratiti, onda ga zaboravljaju i prepuštaju ga sebi. Da, ja moram to da priznam da stvarno niti sam neku stipendiju dobila od nekoga za sve te studije. Znači, ništa. Jednostavno, ja sam tu imala nekakve koncerte i tako, ali nije se niko brinuo o tome šta se stvarno dešava. Thank you.
smatram da sam da tu recimo bio jedan moment koji je mogao bolje da se iskoristi u moje karijeri. Znači ja sad sve ove koncerte što sad imam, to nema više veze sa Clarence Haskellom i ne treba da ima veze, naravno. Ali... Kao i da nisi pobedila, a jesi. Kao i da nisam pobedila i da jesam, znači moja karijera je krenula ponovo nekim svojim putem pre jedno 10 godina. Sada si u životnom trenutku koji je označen kao zrelost. Sada si mama, dvoje talentovane dece, pedagog, profesorka. Osim koncertne karijere, znači ispunjavaš li te neke druge uloge koje ti je život namenio? Šta je među njima zajedničko? Kako prenosiš ta svoja iskustva nekadašnjeg čuda od deteta, jako talentovanog deteta koje sve mora i sve može i od koga se mnogo očekuje, kako to prenosiš na svoju decu i na svoje studente? Da li si ti zahtevna onoliko koliko su drugi bili prema tebi ili baš zbog toga što znaš koliko su drugi bili zahtevni prema tebi ostavljaš neki prostor za neki popust, pa ne mora baš uvek sve da se navežba, ne mora uvek baš sve da se uradi? Kako si ja kao nisam mama? Tako, ja nisam tako stroga kao mama. Nisam, možda i ja sam zahtevna što se tiče nekog profesionalizma kad pričamo o svirci, kad pričamo o moje ćerki koja svira violinu i tako jednom, u smislu kad si sa instrumentom da se stvarno ponašaš profesionalno prema tome. To važi i za dečaka koji ima samo 7 godina. Za njega još ne. Svirate zajedno u porodici. Tvoj suprug je violončelista Tobias Tosijek. Ja ga pratim, sviramo. Ja ga pratim kad nešto svira tako i to je zanimljivo. Definišeš sebe kroz umetnost? Definišem sebe kroz umetnost. Definišem sebe kao nekoga
ko ne deli umetnost od života i ko voli to što radi. Da li te više čini ženom činjenica tvoje muzike ili činjenica materinstva? Naravno, moja deca, da. Bez razmišljenja. Da li je ta tvoja sudbina wunderkinda, sudbina talentovanog deteta, odredila neke bitne stvari u životu osim muzike? Pa ne znam, to ne mogu da kažem sigurno da jeste, jer to sam ja i to je deo mene. Ja ne razlikujem, ja ne delim muziku od života. Za mene je to jedno. Hajde. Se to isplati, tako provoditi detinjstvo i mladost, na kraju? Ne, stvarno se ne isplati ako dete ne voli to. Ali ako voli, ja mislim, moje stvarno je mišljenje da ako neko studira medicinu, da isto toliko mora da... Da, ali da, medicinu počne studira sa 19 godina. Da, ali... Ima detinjstvo i mladost za igru. Ali ovo je izražavanje sebe. Jednostavno ti imaš potrebu da sviraš. Ja ne bih mogla nešto drugo da radim. Meni nije žao ni jednog trenutka što sam vežbala. Ja pretpostavljam, ja kad se ne bih bavila muzikom, mene jako puno zanima pozorište. Da si glumica, koju bi ulogu volala da dobiješ? Nora. Ivzenova. Da, sam baš... Zašto? Pa... Zato što je tako, ima nešto nežno i ženstveno, u stvari nije samo to, nego i mnogo više od toga. Jedan veoma snažan lik. Tako u stvari vidiš sebe? Ne. Ne. Najteže je videti sebe. Milica je vrlo stroga prema meni. Aha, šta ti kaže? Ona kaže da suviše sam ja u prvom planu. Da sam preglasna, prebrza i tako da sviram kao da sviram solo. Onda ja to prihvatim jer ponekad ima stvarno prava, onda pokušam da se korigujem i tako. Šta ti još kaže? Mama opet si požurila i takve stvari. Ja sam kriva za sve. A to se valjda sve mame.